Veći odmor, pauza, gotovo. Ne znam ova pruga kako vam se dopala. Vrati se Zoki. Jednim delom idemo još starom prugom. Ova pruga je imala još jednu stanicu. Inače služila za transport drva. Ovdje gaje buke. Vidjet ćete kasnije. I Mađari to pretvaraju u turističku atrakciju po celoj Kima i na večer. I sad idemo stvarno. Što sam napakovao ženu toliko bukta unutra? Da se samo napakovao. Ni ne vidi se.
Thanks. Ervine, ovo je kao dobar izgovor, kao snimamo, znaš. Pa u stvari odmaramo, jel tako? Jel tako, Ervine? Tako, pričaš ono kao snimamo. Ne brini ti za nas. Imamo mi zamjenu, Ervin je tu, tako da nemoj da brineš. Dobro ti ide, dobro ti ide. Ne znam šta je, kruška ili Divlja jabuka. Hladno, boga mi! Hladno! Hladno! Au! Pa ne, vidimo se! Au, Bog te mazo! Da, a sve nas boli. Ovo je Spinka opet.
ja uživam. Ja kao odmaram u stvari, ja u stvari snimam. To Ervin i ja smo onako logički uradili kao, taktički ono kao. Da. Da potrčemo pa onda kao fazon snimamo. Ide. Pazi, Pink te snima, tako da pazi sada. Sad moraš malo lepše da radiš. Sad si Željko Mitrovića kaže. Da. Tako, lepe korake, to. Damske. Ej, bravo. Pokaži mu.